Poštovani gledalci, za Srbin Info govori predsednik pokreta slobodnih građana Pavle Grbović. Pavle, pre svega hvala na tome što govorite za Srbin Info. Vi ste sinoć bili ispred zgrade televizije Pink, gde je Aleksandar Vučić gostovao kako bi mu postavili pitanje ko je ubio Staniku Gligorijević. Aleksandar Vučić se nije pojavio. Kako je izgledalo sve to juče? Mi smo došli juče, recimo sat i 20 minuta pre njegovog gostovanja, došli smo na glavni ulaz televizije Pink, tamo smo postavili transparent na kom je pisalo ko je ubio Staniku Gligorijević. Znali smo, pošto je danima nazad bila najavljivana da će Vučić doći u subotu na tu televiziju, da simbol zla koji je zahvatio Srbiju, da iznese svoju odbranu i da pokuša da dokaže javnosti kako u stvari ne postoji nikakva veza između njega i kriminalne grupe na čijem čelu je bio Veljko Belivuk, što naravno svi znamo da nije tačno i da je ta kriminalna grupa i nastala i da je jačala i da je bila štićena od strane vlasti. Dali smo također, pošto je on to najavio, da će javnosti pokazati grozne fotografije odsečenih delova tela, obezglavljenih tela, odsečenih glava, dakle ne bili naravno javnost na neki način šokirao kako bi predupredio to raskrinkavanje njegovih veza, ali mi smo došli da postavimo jednostavno pitanje. Zašto među tim materijalom koji će pokazati nema i dokaznog materijala u slučaju saobraćajne nesreće na naplatnoj rampi u Doljevcu u kojem je stradala Stanika Gligorijević? Aleksandar Vučić je rekao da je video te snimke, da zna ko je vozio, odnosno da zna ko nije vozio, da Zoran Babić nije vozio, to je njegova tvrdnja, ali je veoma problematično što taj snimak nije videlo tužilaštvo, iako su šest puta tražili da im se dostavi, i što taj snimak nije video sudija koji je na kraju osudio nekog čoveka za koga mi ne znamo da li je sad u zatvoru zato što je kriv ili je nevino, ili je osuđen, ili ako je nevin. I mi smo došli da ga pitamo da li će doneti te snimke. On naravno se nije pojavio na glavnom ulazu, da li je našo neki sporedni, to prosto ne znamo. Smatramo da je on pobegao ne od nas, jer mi nismo ni došli da pravimo incident, on je pobegao od nezgodnih pitanja, kao što s tog pitanja već godinu i po dana beži, ali mi ćemo svakako nastaviti to pitanje da mu postavljamo dok ne dođemo do istine i dok ne dođemo do saznanja ne samo ko je upravio tim automobilom kada se nesreća desila, već i ko je opstruirao istragu, a čini mi se da će se tu naći ime predsednika Aleksandra Vučića. Ovo nije prvi put, to je slučaj Stanike Gligorijević, nije jedini slučaj kada je Aleksandar Vučić rekao da će javnosti reći ko je za nešto kriv, pa to nije uradio, pa se setimo i Sava Male i ubistva Jelene Marjanović i tako dalje. Zašto misli... Ivanović, on je najavio da će u roku do dve nedelje javnosti dati informacije o tom ubistvu, to se desilo još dve nedelje nakon njegovog ubistva, prošle su godine i dalje ne znamo šta se desilo. Zašto misli da predsjednik onda ima potrebu da jednostavno izađe i kaže će nešto reći što na kraju ne kaže? Pa zato što on svoju vladavinu održava tim nekim relativno kratkoročnim obećanjima. Dakle, za dve nedelje će se nešto desiti, za godinu do dne ćemo živeti sjajno. I otprilike kada taj period prođe, onda usledi neko novo obećanje ili neka nova afera koja zatrpa prethodno pa se na to zaboravi, ali mi mu nećemo zaboraviti. Sve to što je on izgovorio, svi ti sporni slučajevi koji su se desili u Srbiji, a njih je na desetine, svi oni su negde zapisani. Postoji arhiva o svemu tome, zato i podnosimo krivične prijave, zato i podsjećamo javnost da jednog dana kada se odvila promeni, a to će se neminovno desiti pre ili kasnije, znamo ko je šta radi u kojoj situaciji i kako se prema kome treba obhoditi kada dođe do promene vlasti. Aleksandar Vučić je bez dileme neko ko je opstruirao brojne istrage, koje je sprečavao da javnost dođe do relevantnih saznanja, koje je sprečavao da ljudi koji su pretrpeli neke nesreće dođu do pravde, da porodice nastradalih dođe do pravde, da saznaju kojem je ubio majku, ženu, suprugu, sestru. I sasvim sam siguran da će jednog dana Aleksandar Vučić, pored brojnih drugih stvari za koje je odgovoran, odgovarati za ovo. Da li se slažete sa predsednikom Vučićem koji se inače izjavio da emitovanje snimaka i fotografija ne ugrožava istragu o klanu Veljka Belivuka? Pa mislim da je veoma pogrešno da se o tome izražavamo koliko ja, a još više pogrešno da se o tome izražava predsednik Aleksandar Vučić ili bilo ko je na čelu neke izvršne pozicije u zemlji. To je stvar tužilaštva i stvar sudstva. Oni su ti koji treba da odrede da li nešto ugrožava istragu ili ne. Po mom nekom mišljenju, pomalo laičkom, ali sa druge strane pravnik sam po struci, mislim da nije normalno da se dokazni materijal iznosi javnost u trenutku kada još uvek čak ni optužnica nije podneta.
Dakle, ne možete ništa dobro da dobijete iz toga, možete samo da kompromitujete istragu. Tako da mislim da to niko normalan ne bi uradio. Na stranu što je to dokazni materijal, niko normalan ne bi pokazio onako monstruozne fotografije, jer zaista za tim nema nikakve potrebe. Ponavljam, jedini razlog zašto su oni to radili jeste pokušaj da kod ljude stvore takvu emociju, da ih u toj meri šokiraju, pošto to zaista nije teško postići, one fotografije jesu monstruozne, da građani kasnije ne poveruju u ono što će se neminovno desiti, a to je raspetljavanje veza između države i te kriminalne grupe koje su postojale i koje su izuzetno čvrste i koje se ne mogu negirati. Iako predsjednik to pokušava da uradi, ali čini mi se da mu to slabo polazi za ruku. Kako vam se čini taj moment gdje sad od strane režima pa i od strane režimskih tabloida poput Objektiva stalno imamo tu priču da je Nebojša Stefanović taj koji je održavao kontakte sa grupom Veljka Belivuka i kako je deo MUP-a Srbije koji je bio pod kontrolom Nebojše Stefanovića taj koji je pomagao i davao infrastrukturu u ovoj kriminalnoj grupi? Opet ponavljam, kao što sam govorio u situaciji kada je izašao iskaz Veljka Belivuka, tako i sada. Ja ne želim da zauzimam bilo čiju stranu u tom sukobu, unutar stranačku, unutar porodičnu sukobu. Zato što su oni svi u suštini na istoj strani i svi oni su isto radili i svi su jednako krivi. Celoj toj priči uopšte nema nevinih. Dok ne verujem da je nevin ni Nebojša Stefanović, ni Aleksandar Vučić i naša misija jeste da njih ponovo vratimo na isto mesto, a to isto mesto se zove zatvor, jer su to i zaslužili. Ali ono što oni pokušavaju sada sasvim sigurno jeste da pokušaju da nameste nekoga ko bi preuzeo odgovornost za sve ostale, ali nisam siguran da će se Nebojša Stefanović tek tako dati. Ono što ovaj slučaj svakako pokazuje jeste izuzetna slabost države, jer kakva je to država ako je njen ministar policije, a sada ministar vojske mogao da bude, kako provladini mediji govore, mafijaški konsiljere, a da je dalje na toj funkciji, da je dalje u poziciji moći i da niko ništa nije uradio po tom pitanju, osim što se vodi ta tabloidna hajka protiv njega. To onda znači da ovde država ne postoji, to znači da institucije ne postoji, da zaista svako može da radi šta hoće dok god iza sebe ima vojsku, policiju ili neke organizovane jake kriminalne grupe. Da se vratimo u slučaj Sanike Gligorijević, šta mislite da je razlog toga što i dalje nismo videli taj deo snimka nadzornih kamera s naplatne rampe Doljevac? Pa znate kako, ja ne mogu da tvrdim da je neko upravlja vozilom ukoliko taj snimak nemamo, ali isto tako ne može ni da se donese presuda kojom se nepobitno utvrđuje da je taj vozač koji je kasnije osuđen, da je ovo zaista on upravljao. Ja polazim od jednostavne logike. Ako Zoran Babić nije vozio taj auto, zašto onda taj snimak nije objavljen? Ne mora da bude objavljen u javnosti. Zašto nije dostavljen tužilaštvu? Zašto nije dostavljen sudu? Zašto onda nije, ako već govore da Zoran Babić nije kriv, zašto nije skinuta ljaga sa njegovog imena? Zašto nije dokazano da on to nije uradio? Sa druge strane, postoji jedna vrlo indikativna situacija. Svako ko se bavio time, ko je učio sudsku medicinu, zna da je prelom bučne kosti na desnoj nozi, da je to jedna od najčešćih povreda za nekoga koji upravlja vozilom velikom brzinom. Dakle, u 90% situacije je to povreda koja se vezuje za vozača automobila. Upravo tu povredu je doživao Zoran Babić. Ja ne razumem, možda nisam u pravu, ali prosto ne razumem kako čovjek koji ima više od 100 kilograma, koji navodno spavao u trenutku saobraćajne nesreće dok se vozilo kretalo više od 80 na sat i udarilo svojom silinom u drugo vozilo, kako nije povredio glavu u toj situaciji. Dakle, to je masa koja se masa puta ubrzanje, znate, svi koja je to formula. Kako je došlo do toga da je njemu povređena samo noga, kako se ništa drugo nije desilo. Dakle, čovjek u besvesnom stanju od 80 na sat udara u drugi objekat, pa možete zamislite kako bi to povrede bilo. Kako nije probio, kako nije ispao na prednje sedište, šta je tu još moglo da se desi. Dakle, postoji mnogo nelogičnosti, a javnosti je ostavljeno da nagađa tome šta se desi. Da je Zoran Babić zaista nije kriv, ja sam prilično sigurno da bismo mi gledali isto tako na Pinku i RTS-u te snimke da bi se jasno videlo koje vode. Predsednik i osnivač pokreta Ćalevo je za tebe, Petar Đurić je pre koji dan dobio pretnje smrću. Videli smo u ranijem periodu da su i novinari dobijali pretnje, eto, tipa Marko Vidojković, vi takođe imate ovaj problem sa Leviatanom kad su vam pretili. Ko je odgovoran za ovu situaciju u društvu gde sve češće vidimo da su novinari, politički aktivisti, političari i tako dalje
sve češće dobijaju nekakve pretnje smrću? Naravno da je odgovorna vlast. Vlast je odgovorna iz dva razloga. Prvi razlog je zato što je kreirala jednu atmosferu u društvu prema kojoj je nasilje postalo legitimno sredstvo za politički obračun. Legitimno čak i poželjno. Zbog toga isključivo odgovorno za to snosi vlast. Dakle, njihovi tabloidi su ti koji ljude navikavaju na nasilje. Ljudi se navikavaju na nasilje kada gledaju tako monstruozne fotografije. Dakle, to ne može ništa dobro da donese. Drugi razlog zbog čega ova vlast nosi odgovornost jeste zato što je zarobila i preotela sve institucije i zato što oni pošteni ljudi kakvih i dalje ima i u policiji, i u tužilaštvu, i u sudovima, oni zbog njih ne mogu da rade svoj posao. Dakle, politička kontrola, ta izuzetno vidljiva ruka koja kontroliše rad svih tih institucija, ona određuje kada te institucije mogu da rade svoj posao, kada ne. Postoji očigledno jasna namera da kada se preti ili kada se napada neko od političkih neistomišljenika ove vlasti, da se na to ne reaguje i onda se kod tih ljudi koji upućuju pretnje, oni bivaju ohrabreni time jer vide da to mogu da rade bez ikakvih sankcija, pa čak možda i da neke od tih pretnje sprovedu u delo i da opet neće odgovarati za ono što su učinili. Gospodine Grbović, hvala na tome što ste govorili za Srbin Info.